Osnovna škola Ljubica Radosavljević Nada nedavno je obeležila 4,5 decenije rada. Nameštaj godinama nije zanavljan. Ove godine, posle DDR-a iz Novog Sada, nove stolice i stolove donirala je i Alfa banka. Dobili smo dosta, mi priznali da smo dobili toliko. Nismo se, u suštini smo se nazvali, međutim, ispalo jako, jako dobro. Dobili smo nameštaj naših kancelarija iz učionice, puno stolica, fotelja, ormara, uglavnom sve. Se tiče kompletnog nameštaja za školu, treba će nam tamo još nove klupe i stolice, ali to je već jedan vlaški deo posla koji može da se radi brzo. Ovu zaječarsku školu naredne godine očekuje potpuna rekonstrukcija. Već u petak u gradskoj upravi bit će otvorene ponude izvođača. Čitav projekat vredan je blizu 150 miliona dinara, a novac je obezbeđen preko Kancelarije za javno ulaganje Vlade Republike Srbije. Radovi će iziskivati i novu organizaciju nastave. To je najvažnija činjenica da mi desu jedan deo učenika mora da sedne u srednju školu. Najverovatnije to. Vidjet ćemo sad kao će taj Ilijaš Radovad radi. Znači će to biti paracijalno, će da krenut radi sve jedan. Naša je želja da se dogovorimo da vam deca naša mala, mlađi učenici ostanu ovde. Ukoliko je to moguće zbog bezbednosti učenika, a da više razrede preselimo u ekonomsku školu, najvratnije, da sad je to tako, ali možda se promeni. Zaječarsku osnovnu školu Ljubica Radosavljević Nada ove školske godine pohađa tek oko 560 učenika. 70. i 80. godina prošlog veka bilo ih je i duplo više.